Ok, dame i gospodo, u ovom tutorialu pričat ćemo o tipografiji, to jest narodski rečeno, pričat ćemo o fontovima. Znači, ajde da pobrišem ovaj RO, ne treba mi, neka ostane Jumbotron, čisto da ima nešto zgodno na ekranu. Ajde da uradimo onih, koliko ima, 6 ili 7 headinga za početak, H1 i H2 i tako dalje, i tako bliže do... Čini mi se 6 komada. Dobro, ovo je kao neki template. HA, ajde neka bude uppercase. Heading H i to ćemo da upotrebimo dole za sve headinge. Samo da ja to iskopiram. Pri čemu će ovi biti cats, to jest ovaj gore i tako sve do kraja. Čisto da vidimo tu osnovnu neku razliku, nadam se da nisam pomešao brojeve. E, dobro, znači ovo vam je čist bootstrap heading bez dodatnih klasa. I normalno, ako biste vi sad iz nekog razloga izbrisali CSS i za četvorku i za peticu bootstrap, onda bi to bilo onako poprilično HTML default, što se kaže. Međutim, to je ružnjikovo i ne koristi nam ništa, pa ćemo se vratiti na normalu. Znači, poprilično zgodno ovo delo, je onako stilizovano. E sad, kako da povećamo ovaj font, a da ne čačkamo sa custom CSS-om? Pa stvar je poprilično prosta, ovo je dokumentacija za 4.5, samo kucate u PORAPHY i negde na 40-50% stranice trebala bi da budu objašnjenja za display klasu. Evo ga, znači display 1 će biti najveći, display 4 će biti najmanji. I bitna stvar je da bez obzira kakav vam je heading u realnosti ovde, da li je H1 ili H6, kada upotrebite display, oni će biti isti. Da objasnim kako to ide praktično. Znači, stavimo klasu i kažemo da je DISPLAU da je display 1 i dobijemo onako poprilično velik font. E, znači ako isto to upotrebite i za dole šesticu, vi ćete reći pa to bi trebalo da bude proporcionalno onako manje. Međutim, nije. U realnosti, na sajtu, to je ista stvar. Čisto to da znate. E sad, ajde da vidimo kako to izgleda, na primjer, sa ostalim klasama. Ovde ćemo da prebacimo na dvojku, znači ovaj se vraća u normalu, a ovaj se smanjuje. Da vidimo za koliko. Pristojno, nije loše. Ajde da probamo sa trojkom i da probamo sa četvorkom. E sad neko će reći, ajde da vidimo odjednom u čemu je razlika između njih. Onako, pa dobro, ajde to da odradimo. Čisto da imate onako kao neki pregled razlika. Dvojka, trojka i proporcije su vam ovo. E, sad ćete ovo možda da koristite, možda nećete. Bitno da znate da ga imate na raspolaganju. E sad, šta ako želite u nekom titlu, to jest u headingu, da jedna strana bude ok, a da druga strana bude manja. Znači, na primjer, ovde želite da dodate... Ovo je kao neko dodatno objašnjenje tog headinga ili titla. E pa onda ćete recimo uzeti ovo i reći ćete small. Small i isto unutra mora small da se zatvori. I onda će to onako da izgleda, ups, da izgleda pristojno. Samo da ja ovo razvučem. Evo ga, nije loše. Nije loše, ali je ružnjikavo. Tako da ću ja ovo da prebacim na četvorku. Ovako, a ovo dole ću da pobrišem da bi mogli pričati o block quote. Samo da se malo aranžiram ovaj tekst. I kako uraditi block quote? BLOCKQUOTE. Block quote. I onda ćemo koristiti klasu. Bootstrap klasu, normalno block quote i tu bi trebali da imamo neki paragraf koji bi bio lorem ipsum dolor sit amet
bla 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 i tako dalje i tako bliže, pritisnem enter i save, da vidimo na šta to liči. Ok, ovo je default situacija. Međutim, što ako želite, na primjer, da imate footer u block quote ovdje dole? Pa ništa, onda pri dnu samo dođete i kažete footer i klasa treba da bude block quote footer. I onda kažete odakle je to, odakle je taj citat, i dobit ćete levo od wiki, dobit ćete kao liniju. Evo ga, nije loš. I font je transparentniji malo. Sljedeće pitanje je kako da, recimo, izdvojite ovaj ipsum dolor, recimo. Ajde da ga nađemo, ipsum dolor, i ispred stavite mark i na kraju, ups, na kraju stavite, to jest zatvorite mark i dobit ćete sljedeću boju. Nadam se da vidite to, nije nešto uočljivo na mom monitoru iz nekog gubernatog razloga, ali onako vidi se, usabilno je. Ok. Sljedeće pitanje, kako da, na primjer, neku liniju pretvorite, to jest da ona izgleda kao deo nekog programskog jezika, to jest kao deo komande u shellu ili Python shellu ili šta god. Znači da se razlikuje. Pa evo, recimo ovo asd bla bla, to ćemo samo sa leve strane da stavimo pod kod. I normalno moramo da zatvorimo. Kod, save, refresh, evo ga. Znači izdvojeno je. Kao neka komanda koja treba da se kuca. Zavisi kako razmišljate o tome. E sad, kako da stavite skraćenice one na tastaturi u kod od stranice? Ono CTRL-V, CTRL-C, Alt-F4 i tako dalje. Znači isto, recimo, u block quote-u kucate KBD, KBD i onda zatvorite KBD. I koja će biti kombinacija? Na primjer, CTRL plus F10, nemam pojma. I onda će to biti uokruženo, to jest bit će u crnom, a font će biti beli. Evo ga, to je to. E sad, ovo je iz nekog razloga skroz dole, a ne znam zašto. Zašto mi se prelepilo ovo? Aha, znači ovo bi trebalo da bude izvan footera, na primjer. A može da bude i totalno izvan block quota bez problema. Samo što će ovog puta da bude, nemam pojma. Alt, beše lt malo i plus f3, nemam pojma. Tako nešto. Ok, mislim, možete da eksperimentišete. S tim što je font kada je izvan block quota manji. Jer ako uzmete pa prekopirate ovo gore u block quote, onda će stvar biti veća. Vidite, znači veća je. Dobro. I zadnje pitanje u ovom tutorialu bi bilo, šta ako želite da koristite paragraf, ali da ima klase od headinga, a da vi ne budžite ništa u CSS-u custom. E, onda ćemo da počistimo ovo da nam ne smeta i napravit ćemo kao neki običan paragraf sa neki kao naslov i tako dalje. Znači, ovo je default situacija, ništa zgodno. E, ali sad ćemo da koristimo klasu za H1. I onda će stvar biti veća. Znači, ako baš nećete da koristite H1, pošto je H1 treba da bude samo jedan komad na sajtu, nego vi ima, na, pardon, na stranici, nego imate gomilu paragrafa, ali hoćete da oni budu veliki. E, onda koristite H1. Ista situacija je za sve ostale nivoje. Znači, za dvojku, za trojku, 5, 6 i utvrdili smo da znam da brojim bar do 6. Evo ga, to onako zgodno izgleda. Šta sam još htio da kažem? Pre par minuta spomenuo sam da možete staviti nešto pod small. Znači, možete samo da uokvirite ovo ovako. I to je ok, to će isto da radi. Međutim, vidite, ovdje se nije izgubila boja. Jeste se smajlo, ali nije se boja izgubila, bar koliko ja vidim. Mada mogu to da potvrdim i kroz display.
display 1, pa će stvar biti veća. Aha, znači nije se izgubila boja, a mi hoćemo da izgubimo boju. E, onda ćete koristiti klasu muted. Znači, klas jednako muted. I onda će taj deo koji je pod small da se izgubi. Jel se izgubio? Pardon, text muted. Text muted i sad će se izgubi. Evo ga, znači solidno. Možda je onako veliko poružnjikovo, tako da ajde da smanjim to na običan H1. Znači ovdje mora da se smanji H1, a da se ne zbunjujem, ovo ću da pobrišem, pri čemu mi onda i ova velika klasa i ne treba. To će sad da liči onako na nešto pristojno. E, ok, default stvar, meni se sviđa. Dobro, to je to, narode, u ovom tutorialu ništa naročito preterano. Bez obzira da li koristite 4.5 ili 5-icu, samo kucajte u searchu typography ili kako se već kaže i dobit ćete rezultat, pa možete malo da eksperimentišete. Ali ništa ovdje drastično nema. Dobro, to je to. Hvala na gledanju kao i uvek i vidimo se u sljedećem tutorialu. Ok, vidimo se tamo.